Vehabija Senad Ramović Becan ubijen je sinoć u sukobu sa policijom u okolini Novog Pazara. O to i drugim temama razgovaramo sa ministrom unutrašnjih poslova Ivicom Dačićem. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam mnogo što ste ovde. Dobro jutro. Evo, dakle, kažete nam šta se to dešavalo sinoć. Sukob je bio sa policijom, na kraju je ovi vehabija likvidiran. Pa jeste, ja mogu sada to i zvanično da kažem. Bila je zajednička akcija Bezbednostne informativne agencije, Ministarstva unutrašnjih poslova i Višeg javnog tužilaštva u Novom Pazaru. To je bila akcija hapšenja poznatog vehabije Senada Ramovića, zvanog Becan, koji je, inače, kao što znate, bio u bekstvu posle ubistva, posle terorističkog akta Žujovića. Njemu su podnete i krivične prijave, ali čisto radi informacije javnosti, želim da kažem da je po našim informacijama on posle toga pobegao na teritoriju autonomne pokrajine Kosovo i Metohija. Noćas je u selu Hotkovo, u blizini Novog Pazara, bila akcija. To je inače njegovo selo, ali on nije bio u svojoj kući, već je od strane onih koji su mu pomagali u skrivanju nadležnim državnim organima, su ti ljudi u stvari otkrili tačnu lokaciju gde se Ramović nalazio. Podsjetit ću da je Ramović još 2007. godine bio osuđen na dugogodišnju kaznu zatvora zbog krivičnog dela terorizam, a u aktuelnom periodu se nalazio sada u bekstvu. I to nakon što je radikalizovani konvertit Miloš Žujović, kao što znate, 29. juna počinio teroristički akt u Beogradu. Ramović je odigrao ključnu ulogu u radikalizovanju Žujovića, ali i drugih osoba kao što je Lazar Berber iz Sombora, koji je nedavno takođe uhapšen u zajedničkoj akciji Bezbednostne informativne agencije, Ministarstva unutrašnjih poslova i Tužilaštva za organizovani kriminal, zbog postojanja osnovane sumnje da priprema izvršenje terorističkog akta. On je i prošli put kada su vršeni pretresi, on je pretio pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova da će pucati ukoliko uđe u njegovu kuću. On je pronađen u kući koja je bila nekoliko stotina metara od njegove kuće u tom selu Hotkovo, odakle je on. To je kuća, je vlasništvo njegovog zeta, Aldina Birčozlića, kriminalca iz Novog Pazara, koji se trenutno nalazi na odsluženju zatvorske kazne u Nišu. Prilikom hapšenja je pružio otpor, kako se to kaže, pucao je na policiju, ispalio je 3-4 hica i pripadnici specijalne antiterorističke jedinice su ga likvidirali. Eto, to je događaj koji se juče desio i na neki način to je nastavak svih onih akcija koje smo imali posle terorističkog akta ovde u Beogradu, sagledavajući vehabijski pokret, opasnost koja postoji, a na neki način, eto, i baš je to i bilo aktualno ovih dana, znate šta, od strane nekih opozicionih stranaka i da tako nazove aktivista, bilo je reči o tome da se policija sada više bavi tim nekim aktivistima, kako oni kažu, nego teroristima. Evo, upravo je pokazati suprotne jedne stvari. Da paralelno sa svim tim opstrukcijama koje postoje na unutrašnjem planu, Bezbednostno informativna agencija koja je locirala Becana, Ministarstvo unutrašnjih poslova koje je hapsilo, Tužilaštvo koje je pripremilo
u pravnom smislu celu tu akciju, su se paralelno sa ovim svim drugim poslovima, vi morate se baviti tim dnevnim poslovima. Da ne govorim sada o milion drugih tema koji postoje, kao što je, ne znam da koliko su ljudi svesni da je, na primjer, da je juče bilo 190 i ne znam koliko požara u Srbiji. I sada svaki dan kada tako imate nešto, vidite koliko je to velika mobilnost pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Ali to je vezano, ta se akcija desila i sinoć kasno i posle naših dogovora o mom gostovanju, tako da je na neki način ovo jedna informacija koja čak i nije bila zvanično potvrđena sinoć, jer je bilo kasno. Evo, na neki način ovo je i zvanična potvrda u dogovoru sa Bezbednostnom informacijom agencijom. Evo, to je jedno zvanično saopštenje koje... Da, pretpostavljam da policija nastavlja da se bavi svim sličnim slučajevima i sumnjama. Ja bih, ako se sećaju, to je, ja sam pokazivao kada je žandarm naš ranjen i kada je Žujović ubijen, pokazivao sam snimke pretresa njegovog stana u Novom Pazaru. Jer, znate, mi smo podneli protiv njega krivičnu prijavu, najnoviju, zbog toga što je pozivao na diskriminaciju, na nasilje prema neistomišljenicima, jer je on održao svoj javni istup pred ljudima ispred dve zastave islamske države, koja kasnije u pretresu smo pronašli u njegovom stanu. Sećate se tih prizora uz ne znam koliko noževa, ne znam, mačeva i svega ostaloga što je bilo u njegovom stanu. On je nakon toga pobegao na Kosovo i Metohiju, sada se vratio i, kažem još jednom, zahvaljujući obaveštenim informacijama iz tih krugova najbližih njemu, locirana je tačno mesto gde se on nalazi, jer je to bila ta takozvana, kako oni to kažu, sigurna kuća za njih da mogu da se sakriju od policije. E sad, mi smo i jutro spričali i juče takođe o ovom izveštaju Kineskog ministarstva spoljnih poslova u kojem se navodi da američka vlada, odnosno američki kongres zapravo, se ispravim, dakle, su finansiraju organizacije, odnosno osnovali su organizaciju koja ovde kod nas finansira brojne lokalne nevladine organizacije u cilju rušenja vlasti i promene aktuelnog režima. Kako vi to vidite? Iz Rusije su se oglasili tim povodom, iz Amerike su demantovali, iz Rusije kažu da je Zapad želeo da organizuje obojenu revoluciju u Srbiji. To se tiče protesta 2022. i 2023. Pa ja mislim da to nije ništa novo na našim prostorima i da se to dešavalo već decenijama unazad, i američka administracija to i ne krije. Oni su to i u Kongresu donosili odluke o tome, počeli još od vremena Miloševića, pa čak i pre Miloševića u vreme socijalizma, znači previše partijskog sistema, se govorilo i raspravljalo o uticaju na, kako oni kažu, demokratizaciju. Širenje demokratije. E sada, pazite, ako se sećate kako je bilo kada su bili oni izbori u Americi, sećate se kolika je bila povika na to da se neko s polja meša u unutrašnje poslove Sjedinjenih Država. A zamislite da sada, da je to tako se desilo u odnosu na američku teritoriju. E, to su ti dvostruki standardi. Predsednik Vučić mi je pre neki dan, pre desetak dana, možda i kraće, počeo da čita ko su sve te organizacije po izveštaju Narodne banke ili ne znam drugih, mislim to je sve legalno, to je sve zvanični izveštaj, nisu to sada neki obaveštajni podaci, nego to su činjenice. Znači, koje sve te organizacije razne, jer ovo nije jedina, se interesuju za političku i medijsku i
Da, negdje je samo jedna od tih organizacija koje finansiraju. Apsolutno. Samo jedna, da. On je govorio, znači to su desetine i stotine miliona evra koje su i u ovoj godini i u proteklim godinama potrošene. Predsjednik je rekao 78 miliona evra samo za prvi 6 mjeseci. E sad, kad pogledate, na primjer, da se neko bavi, ne znam, problemom deponije neke u nekom mestu, gde ni svi građani Srbije, ja mislim da nisu informisani o nekim temama koje finansiraju razne neke međunarodne organizacije. Vi onda, u stvari, kad pogledate, znate, vi služite onome ko vam daje pare. I tu sada dolazimo do toga, do te priče, ko u stvari učestvuje i da li je to u stvari način da se utiče na unutrašnju političku scenu. Između ostalog, Kina je jedna od zemalja koja se nalazi na meti, samo što je Kina mnogo veća nego što je Srbija i može sigurno da odgovara finansijski. Oni kažu da američki interes u cilju širenja demokratije u našoj zemlji, tako kažu. Pa ja kažem još jednom, to je... Koji je interes Amerike ovdje kod nas? Pa ja, ako slušate Ameriku kao zvaničnu, znači State Department, interes Amerike jeste da bude mir u regionu i dobra bilateralna saradnja. Ali znate šta, ja sam ubeđen da je interes da se zove nestabilnost, da bi se njihov uticaj, ne samo Amerike, nego i Velike Britanije i nekih drugih velikih sila, da bi njihov uticaj bio što veći. Zato im smeta stabilna Srbija. I to je najveći problem za njih. Stabilna Srbija koja je u stanju da rešava probleme bez toga da mora njih da zove da oni budu posrednici i vođe u nekim tim projektima. I to je to pitanje samostalnosti u smislu vođenja spoljne politike. Kaže jedna od mojih, odnosno obe moje sagovornice juče i Dragana Mitrovica, Fakulteta političkih nauka, Ljubinka Miličić, Sputnika, kažu nije njima cilj, možda im nije cilj da sruše vladu, ali da je oslabe. Jer je lakše onda manipulisati. Pa ja sam već rekao da će cilje da to bude ta neka nestabilnost. Jer šta njima? Njima odgovara da sada, pazite, danas vlada Srbije, već 10 godina mi nemamo problem u smislu političke stabilnosti u Srbiji. A kad ste već pomenuli Ljubinku, mi, on je prvi put da se ova tema, znači kod nas pominje. Mnoge zemlje su donosile određene zakone koje su zabranjivale to. I Rusija je, na primjer, jedna od zemalja koja je donela tu vrstu zakona i mnoge druge zemlje. Ja sam siguran kad bi mi donali takav zakon da bi nas napali svi ovi iz Brisela, iz ne znam odakle, da je to eto, nešto što je retrogradno, a to imate u Americi. Da, sam, bavim se s tom temom. I tako da to ništa nije novo. Evo, ajte da sad razjasnimo ovo u vezi sa litijumom, da li je SPS za ili protiv tog projekta? Pa to mislim da je to potpuno suludo da neko nas pita za to, zato što, pa znate šta, ja sam prvi put kada posle spada Slobodana Miloševića 2000. godine, mi smo otišli u opoziciju i kada je došlo do sukoba između posle ubistva Đinđića i sukoba Demokratske stranke i Demokratske stranke Srbije, pošto Koštunica više nije hteo sa Demokratskom strankom, onda su nam se obratili da li bismo mi podržali manjinsku vladu. To je bilo 2004. godine. Znači, mi smo ušli u tu manjinsku vladu, jedino nismo bili od 2007. do 2008. kad su se oni vratili u tu neku prvobitnu ljubav, pa smo 2008. onda bili zvanično u vladi sa Demokratskom strankom i naši ljudi su bili između ostalog i tada i kasnije sa Srpskom naprednom strankom nekoliko puta na mestu ministra energetike. Znači, još tada toga se sećam veoma dobro. Istina, nisam tada obraćao pažnju, to nije moja tema, na Jadarit. Znači, ta tema, to je bila tema na ponos Srbije. O tome se pričalo, o tome su govorili premijeri, o tome su govorili ministri. To je bila velika razvojna šansa. Sećam se dobro tih vremena da niko nikada nije rekao da postoji neka štetnost vezano za to.
Pa čekajte, kakav bi ja bio licemer sada, posle svega toga što je bilo, da sada mi budemo protiv takvog jednog projekta. Tako da, to je, apsolutno sam saglasan sa tim, sa onim što priča i predsednik, znači to je sada treba sagledati ekonomski, razvojne šanse su nesporne. Sada, da li je pitanje zaštite životne sredine, te tema će svakako biti tih komisija koje se formiraju. Ja ne sumnjam, ja sam siguran da će predsednik Vučić doneti najbolju moguću odluku u interesu države. A što mislite ali, da je sada to tema, s obzirom na to da znamo da neće se ništa dešavati naredne dve godine? Pa to je to. Pa znate, opoziciji treba nešto, opoziciji treba tema koja će da dovede do opstrukcije i političke nestabilnosti. Mi sada se ovdje suočavamo sa nekim, ako vi sada imate jednu situaciju koja je se skreće u tim relacijama, blokade saobraćajnica, međunarodnih ili domaćih svejedno, znači javnih puteva i pruga, imate najave blokade, odnosno uništenja privrednih čvorišta, znači čuli ste šta oni govore, da žele da privreda stane. Pa onda imate te pretnje ugrožavanja bezbednosti drugih ljudi. Znate, vi sad neko je mogao da strada u svim mojim stvarima. Kaže juče profesor Dimitrović da je neko tako u Francuskoj seo na prugu, išao, morao bi, dobio bi odmah prijevu te kompanije zbog štete načinjene, tako dalje, morao bi da radi čitav život, da otplati taj dug, da proda stan ili da ide u zatvor, ali ovdje kod nas se to ne dešava. Pa ja upravo sam o tome govorio, da sad ostavim, da druga je vrsta priče i sada i te pretnje koje dolaze najvišim državnim funkcionerima od predsjednika Vučića, pre svega i nekima drugima, ali sve to, znate, možda to ljudi nikad nisu ni razmišljali ni gledali na takav način, ali pazite, vi imate u bezbednostnom, pošto sad se opet bavimo bezbednošću, znači u tim bezbednostnim strukturama se koristi nekoliko reči, ekoterorizam, ekoekstremizam, ekološki anarhisti. Znači, ljudi nisu možda to pratili, ali mi imamo sada u FBI-u, na primjer, imate posebno odjeljenje koje se bavi ekoterorizmom. A šta to znači? To znači uništenje tih resursa određenih tih kompanija ili državnih resursa. Naprimjer, u Italiji su htjeli da miniraju IBM-ovu neku novu fabriku. U Americi je bilo ne znam koliko požara u Kaliforniji, Koloradu i tako dalje. 50 miliona dolara bila podmetnuti požari. Pa u stabla zakivaju eksere da kad se seku stabla s ovim motornim testerama da dođe do masovnog povređivanja i tako dalje. Pa onda je zapaljen i uništen jedan ski centar negde u Koloradu i tako dalje. Znači, vi sada imate, ulazimo i ljudi se time bave i doktoriraju na te teme i mi sada ovim najavama toga da će vršiti blokadu i udare na privredni sistem, vi zaista dolazite u jednu vrstu ekstremizma i zato mislim da je ovdje je potpuno jasno i sad neko govori o tome da postoji neka represija. Kakva represija? Znate šta, postoje jasno definisana šta su krivična dela. Je li bilo nekih problema sa demonstrantima, sa ovim što su učestvovali na skupu? Nije. To je bio miran skup, znači u skladu s onim što su najavili. Ali ako vi sada najavite skup i kažete bit će šetnja do koje beše ulice, do Višegradske, ja mislim, da su najavili, i onda dođete do Višegradske i sad kaže, e sad idemo da blokiramo Prokop, pa idemo da blokiramo železničku stanicu. Pa to je neprijavljen skup. Vi pozivate na protivpravno, javno su rekli, na protivpravne akcije protiv sistema. I policija je intervenisala bez upotrebe sile.
Znači, nije bio ni jedan povređen, ni demonstrant, ni policajac. I to je značajno različito od nekog drugog vremena. A sada, ako neko... Kad ste pričali o tom uništavanju mašine i industrije, evo da vam preporučim jednu odličnu knjigu, veličanstveni izvor, se zove Ayn Rand, baš na tu temu. Pa imate, znate šta, imate... Ned Lud, da. Znači, koje je pitanje i dalje se pitaju ljudi da je to izmišljena ličnost ili je stvarna ličnost, ali to je bio čitav jedan ludistički pokret. Znači, uništiti mašine zato što mašine zamenjuju ljudsku radnu snagu. I tako vi sada imate. Znači, uništite rudnike, čekajte, što se tiče rudnika, evo, pogledajte kako je pominjao predsednik prenki dan kad je bio Lece. Taj rudnik kupio jedan visoki funkcioner, jedan visoki biznismen Demokratske stranke. Čekaj, što ga ne, što lepo ne zatvorite to, to je rudnik olova i cinka, rudnik zlata i svega ostaloga. Ili da su oni sada na vlasti ostali dalje, to bi bio znači sad jedan ozbiljan razvojni projekat. E, da su oni bili na vlasti, a i vi ste bili u toj vlasti, vi ste pričali o tome kako su oni se bavili protestima, pa vas je Boris Tadić optužio, rekao je da ste na nedavnoj konferenciji dan nakon protesta protiv iskopavanja lagali kada ste rekli da vam je on u vreme svoje vlasti naredio da organizujete policijsko prebijanje Vučića u vreme kada je on bio opozicija, a vi i tada ministar unutrašnjih poslova. Pa znate što, ja sam mu stvarno poručio, pošto se on meni obratio na takav način i ja mu se obraćam na takav način. Kaže, imali ste notornu laž. Lažeš, tako je. Da. Ja kažem isto tako, lažeš. Zašto? Zašto? Zato što nisam ja rekao da je postojala, nisam ja rekao da je sada bila naredba da se prebije samo Vučić, nego reč je bila o jednom odnosu prema tom skupu. Ja ću da podsjetim građane da je to bio skup to je bilo posle hapšenja Radovana Karadžića. Radovan Karadžić je još bio u zemlji, još nije bio izručen. Znači, bila su jasne instrukcije koje mi je prenao Miki Rakić, tadašnji njegov šef kabineta i sekretar Saveta za nacionalnu bezbednost. Meni i direktoru policije Veljoviću, da demonstrante ni po koju cenu ne smeju da dođu do radio televizije Srbije, da treba da se upotrebe sva sredstva, prinude i tako dalje. Upotrebljeni su, Veljović mi je prenosio direktno šta su mu naređivali, jer direktor policije je taj koji, upotrebljeni su gumeni meci. Znate, ja sam se prepirao kad me je Tadić pitao na jednom sastanku nakon toga gde je vodeni top. Čekajte, pa ja sam mislio da je to nešto što je ostalo u vreme, oni su to prozivali da je bilo u vreme Miloševića. Ja sam mislio to bačeno u muzej, bre. Pa gde je sad vodeni top? Pa gde su sad gumeni meci? I čekaj, se sećate da je žandarmerija brutalno intervenisala tada i tada je od posljedica toga stradao Ranko Panić. Naravno, upoznao sam njegovu majku. I slušajte, a nakon toga, znači kada vi kažete žandarmeriji i policiji tucite, a onda nakon toga mesec dana tužilaštvo od te iste Demokratske stranke postavljeno, kaže policajac je kriv. Znači, ti si ga... Što vi niste kao ministar policije tada odbili to naređenje? Pa nema to naređenje. Znate šta, ministar policije nije taj koji komanduje policijom. To radi direktor policije. Znači, to nema nikakve veze sa ministar policije. Po čijem naređenju direktor policije radi to? On bi trebalo da radi, ja još jednom ponavljam, da su bile instrukcije koje su dolazile iz kabineta tadašnjeg predsednika Republike Borisa Tadića. U ostalom, i u svemu tome, prosto je nemoguće da neko nije prepoznao Vučića tada, pa je došlo do intervencije. Intervencije, kad kažete šta to znači, došlo je do prebijanja. Pa prebijanja, pa tako je. Sada nama postoje ti snimci. Apsolutno. Ja posle toga 4 godine nisam razgovarao, pričao sa Vučićem jer je bio ljut sa pravom. A vi kažete da je sad to naredio. To je bitno da razjasnim ovdje jer on kaže da vi lažete.
Pa, čekajte, ako je Miki Rakić u njegovo ime to prenosio, prenosio što je važilo i za njega i za direktora policije, pre svega Veljovića, jer oni su, kao što sam rekao, direktor policije je taj koji komanduje, ministar samo odlučuje o upotrebi vatrenog oružja i upotrebi specijalnih jedinica, kad je reč o svemu tome. Ja sam nakon toga ukinuo, preduzeo mere, ukinuo sam te gumene metke i tako dalje. Također je formirana komisija koja se bavila kako je došlo do svega toga. Ali bitno je također da se... Dobro, što ste rekli? Hoću da kažem da je sada licemerno da neko danas posle ne znam koliko sada, da napada sada policiju i ovaj sistem zbog reakcija u današnjem... Eto se da osoba poređenja radi. Tada su demonstranti radili šta kad je primenjena ta brutalna sila nakon čega je preminuo Ranko Panić? Pa znate šta, oni su hteli da idu, koliko je meni tada poznato bilo iz tog vremena, jer kao i ponovit ću još jednom, reč je o štabu koji se formira u policiji i direktor policije i rukovodilac štaba su ti koji donose direktne odluke, osim kada treba doneti odluku upotrebi specijalnih jedinica. Ja sam bio apsolutno stava da ne treba da dolaze do bilo kakvih sukoba sa demonstrantima, nego da to treba da bude u krajnjoj nuždi. I zato sam bio frapiran kada sam čuo da se upotrebljavaju gumeni meci i kada sam čuo da je došlo do te intervencije. Ali, kažem još jednom, tu je bio je zadatak da se ne dođe do radiotelevizije Srbije i, da podsjetim, kasno noću, odnosno rano jutro, je izručen Karadžić. Posle tog sukoba policije sa demonstrantima. Znači, to sam hteo da kažem samo zbog toga što od strane istih tih ljudi vi danas imate da neko sad zamera policiji. Na čemu zamera? Na kojoj je to? Na brutalnosti gde policija nije ni reagovala. A ovamo imate jednu takvu situaciju koja je na kraju krajeva rezultirala i gubitkom ljudskog života. Života, da, da. Zato sam i rekao i obratio se na takav način. Znači, znate kako to ide. To je tako funkcionisalo u tom nekom periodu, jer je bila situacija, tada je od Borislav Pelević, sećate se da je bio pogođen tim gumenim metkom. Da, da. Znači, i to je bio pogođen u Slepočnicu i tako dalje. Znate, vi sada kad imate jednu situaciju da neko paralelno ima komandni sistem i kaže mora to, mora to, mora ovo i sada govori da nema veze sa tim. Znate, ja sam, svi iz bezbednostnog sistema su dobijali naredbe od Mikija Rakića. Dobro, znalo ste to da je on desna ruka. Pa sećate se toga. On kad pozove, znači da je to zvaničan stav. Tako da nema tu nikakve... Zato sam i reagovao, zato što smatram da je to licemerno da sada neko tako govori. Policija je sada intervenisala bez jednog problema. Znači, u smislu toga da se... A šta je bio cilj intervencije? Cilj intervencije je bio da se ne dozvoli blokada međunarodnih saobraćajnica. To nije bio cilj sada da se blokira, da neko ne može da dođe do predsjedništva ili do radiotelevizije. Da, u koju su posle, da ne pričamo o to, 2019. upadali sa motornim testerama dok sam ja još radila u istoj toj televiziji. Samo sreće, nisu znali gde je studio. Nisu znali gde je studio, da. Neki su znali. Hvala vam mnogo što ste, pa su kolege bile zatvorene u tom studiju, zaključane i onako je bilo to sve užasno, stvarno. Na kraju je isto policija, ni tad nije primenila silu, nego je na kraju iznela neke od prilike. Pa znate što, i sad kad smo pričali sa predsjednikom Vučićem i tako dalje, uvek je bila ta intencija. Uvek je intencija. Nemojte da se gleda, da se prođe bez primene sile. Gledajte, i kad je reč o ovim raznim privođenjima, ako neko poziva na rušenje sistema i tako dalje, na nasilne akcije, na taj ekoterorizam,
Tu se pozove na razgovor, podnese se krivična prijava, uglavnom u najvećem broju slučajeva u redovnom postupku. Hvala mnogo što ste bili danas.